muzeju grada Beograda. I večeras je otvaranje moje samostalne izložbe Sedimenti i sentimenti. Prostor muzeja grada Beograda, ovaj u kome se nalazimo u Resavskoj 40B, zanimljiv je i inspirativan mnogim umetnicima. Mi smo ugostili do sada veliki broj umetnika. Ja ne bih zaista nabrajao sad sva imena. Što se tiče savremene scene, uglavnom su to bile grupne izložbe, gde je dosta autora izlagalo. Evo, Vlada Lalić je prepoznat kao jedan od zaista i najmlađi na kraju krajeva značajnih i velikih umetnika u današnjice. Bio sam jako uzbuđen u stvari kada je Jelena Medaković, direktorica Muzeja grada Beograda, ponudila meni termin, gde sam u stvari shvatio da je činjenicu da sam ovim najmlađi autor koji samostalno izlaže u ovom zdanju. Tako da je u stvari prvenstveno je ovo jedna odgovornost, ali takođe i izazov za umetnika. Zato što je prostor ogroman, to je na 800 kvadratnih metara, 13 soba. Tako da sam ja u stvari dao taj naziv kao neka okosnica oko koje se vode svi ovi radovi, gde sam se malo i napravio osvrt u stvari na neke starije radove, ali takođe prvi put prikazujem neke od najnovijih radova. U svakoj sobi je u stvari jedan poseban segment mog stvaralaštva. Znači, u prvoj prostoriji imamo te crno-bele crteže većih formata koji su bili nagrađivani u Parizu i koji su publici poznati. I tu se bavim tom nekom slojevitošću čoveka u onom fizičkom smislu, gde prodiram kroz meso i kost i organe da bi nekako izvrnuo čoveka i da prođem tu da pokušam nađem neku vrstu istine. Potom ima jedna prostorija koja se bavi slojevima sećanja, gde sam secirao svoje porodične albume u nekom trenutku rekonvalescencije posle operacije, kad sam to maltene radio u krevetu dok sam se još oporavljao i ušio ponovo da hodam. Tako da tu se bavim u stvari slojevima sećanja. Postoje i sobe gde su stavljeni neka vrsta u stvari slojeva rada, u stvari, zato što su u vitrinama nezavršeni radovi i segmenti tih nekih isečenih malih crteža koje ja konstantno crtam. Ja u stvari tako komuniciram se sa celim svetom, sa samim sobom i pokušavam nekako da prodrem nešto najintimnije svoje. Tako da to je jedna istvena prilika jer ljudi u stvari mogu da zavire maltene u atmosferu mog ateljeja i u taj ponekad i haos i nered i čak radove velikih formata koje sam ja uništavao, nisam bio zadovoljan sa njime, tako da to imao na jednom zidu u stvari jedan segment gde su svi ti radovi spojeni u jednu veliku kompoziciju. To se vidi iza mene je stvari soba sa tim nekim pleksiglasim objektima gde ja crtam sad ne više na papiru nego na pleksiglasu i im postoje baš više slojeva pleksiglasa gde upravo se pokazuje ta slojevitost, ali pokazuje se slojevitost čoveka kao sociološko biće, kao neka vrsta maltene i scenografije koje prikazuje neku dramu čoveka i savremenog čoveka i doba u kojem živimo. Tako da sam srećan što u stvari ovde sam imao priliku da napravim neke nove instalacije koje su, na primjer, jedna soba je potpuno u tamnom, u mračnom, gde ljudi mogu da uđu samo sa svojim mobilnim telefonom i ta svetlost koju svi držimo sada trenutno u tom džepu, možemo da izvadimo i da pogledamo, da osvetlimo u stvari te crteže na pleksiglasima koje vise sa plafona i da se projektuju ti crteži na zidove i samim tim pravimo neku vrstu teatra senki, crtajući svetlošću.
ima umetnika sigurno koji bi ove mogli ove i jesu izlagali ove ovde, ali ono što je meni bilo interesantno i mislim što ono što jeste uvek malo problematično je to što ne mogu toliko da budem u ovom prostoru dok planiram izložbu. Znači ja moram maltene virtuelno u Photoshopu da planiram gde ću koje u odnosu na to, ali onda kada dođeš ovde i staviš te radove, oni emituju jednu energiju drugačiju nego naravno kad je digitalna forma u pitanju i onda se dešavaju te promene u poslednjem času i najzahtevnije je u stvari to zato što postoji ta instalacija od tih muva koje su uređene od pleksiglasa. U svakom prostoru su one drugačije. Znači imam neke instalacije koje su u odnosu na prostor, na veličinu, na boju zida i tako dalje drugačije, tako da sve moram u stvari na licu mesta da radim i tu nema pripreme nego u tom trenutku kako se osjećam tako će i ispasti instalacija. Zbog ove stvari dosta se stvari pomerilo, pomerilo mi se ove izložbe i u Parizu koje treba da imam na februaru, musical Jesus Christ Superstar, gde treba da budem jedna od glavnih uloga, je pomerena za sledeću godinu. Tako da mnoge stvari su jako teške u ovom periodu, ali tu je i recimo moj band, novi album bi trebalo da izađe za par meseci, tako da ja konstantno radim nevezano za ovu stvar, za situaciju i pandemiju. Iako je teško, pretpostavljam da iz svakog trenutka u svetu možeš da izvučeš nešto što je pozitivno i nešto što inspiriše u krajnjem slučaju, jer jeste čudno vreme, a pretpostavljam zato i jesu malo, kako neki kažu, čudniji radovi koji su ovde u muzeju. Prvo bih želeo da kažem da zadatak i delatnost glavna muzeja grada Beograda jeste zaštita kulturnih dobara i takođe prezentacija tog nasleđa. Ali, sa druge strane, muzej grada ima želju da kreira, a ne i da podrži mlade umetnike savremene scene, da bi, eto, sutradan imali to neko nasleđe koje će da ostane budućim nekim generacijama.